Predsednik Ruske federacije Vladimir Putin večeras se obratio naciji po pitanju Ukrajine. Kako je rekao, situacija u Donbasu je postala kritična i zbog toga je potpisao ukaz o priznanju Donjecka i Luganska. Korupcija u Ukrajini je uništila ukrajinsku državnost, što su iskoristili nacionalisti 2014. godine uz pomoć podrške Zapada, rekao je Putin i dodao da je Ukrajina rasturena i da je zbog toga pogođena veoma opasno ekonomskom krizom. Ukrajina nikada nije imala svoju istinitu državnost, ona je samo kopirala model, naveo je. Ukrajinske vlasti, hoću ovo da naglasim, od prvih koraka krenuli su sa negiranjem svega što je postalo osnov njene državnosti, negiranjem svega što nas je spajalo, pokušavali su da menjaju svest građana, istorijsko sećanje miliona ljudi, celih generacija koje žive u Ukrajini, kazao je. Pristupanje Ukrajine NATO-u je direktna pretnja bezbednosti Rusije, rekao je Putin. On je dodao da ulazak Ukrajine u NATO ne odmah, već nešto kasnije, ne menja ništa za Rusiju. Znamo stav Sjedinjenih Američkih Država da borbe na istoku Ukrajine ne isključuju ulazak u NATO. Iznova pokušavaju da nas ubede da je NATO čisto odbrambeni savez. Ponovo nam predlažu da im verujemo na reč, ali mi dobro znamo kolika je prava cena takvih reči, rekao je Putin. Kontrolni sistemi ukrajinskih oružanih snaga već su direktno integrisani u NATO. Alijansa je počela da osvaja teritoriju Ukrajine, dodao je Putin. To znači da se komandovanje ukrajinskim oružanim snagama, čak i pojedinačnim odredima i jedinicama, može direktno vršiti iz sedišta NATO-a. SAD i NATO počele su besramno da razvijaju teritoriju Ukrajine kao potencijalno ratište, istakao je on. Svi imaju pravo na sklapanje vojnih saveza, ali ne na uštrb drugih država. Nema sumnje da svaka zemlja ima pravo da bira vlastiti sistem osiguranja bezbednosti, da sklapa vojne saveze i sve na izgled tako da nije jedne stvari. U međunarodnim dokumentima jasno je utvrđen princip jednake i nedeljive bezbednosti, koja, kao što je poznato, obuhvata i obavezu da se svoja bezbednost ne jača na uštrb bezbednosti drugih država, rekao je Putin. On se je posebno osvrnuo na mogućnost članstva Ukrajine u NATO, ulazak Ukrajine u alijansu i raspoređivanje naoružanja na toj teritoriji je rešeno pitanje, smatra on. Govoreći o NATO-u, Putin je rekao da je Rusija dobila 5 talasa širenja NATO i da su je jednostavno obmanuli. Podsjetio je da je 2000. godine prilikom posete Billa Clintona upitao američkog predsjednika kako bi se SAD postavile prema prijemu Rusije u NATO. Reakcija je bila uzdržana, rekao je Putin, ocenio je i da SAD prave od Rusije neprijatelja samo zato što im nije potrebna tako velika zemlja. Govoreći o planovima po pitanju nuklearnog oružja u Ukrajini, Putin je rekao da bi to kardinalno promenilo situaciju u svetu, samim tim Rusija bi bila prinuđena da odreaguje. Također je rekao i da bi Kijev mogao daleko lakše da napravi nuklearno oružje nego neke druge zemlje, a posebno zbog tehnološke podrške iz inostranstva. Inače, Putin je svoj govor počeo od istorijskih činjenica rekavši da je savremena Ukrajina u potpunosti stvorena od strane Rusije i to na račun odcepljenja dela ruskih istorijskih teritorija, bez pitanja ruskih građana. Također je rekao i da je Ukrajina za Rusiju ne samo susedna zemlja, već je deo njene istorije u kojoj žive njeni prijatelji, kolege, rodbina i bliski ljudi. Rekao je i da je Vladimir Iljič Lenin praktično autor i arhitekta Ukrajine, budući da je ona nastala kao rezultat politike bolševizma. Ukrajinu i dalje možemo da zovemo Ukrajinom Vladimira Iljiča Lenjina. Rusija je spremna da pokaže Ukrajini šta znači prava dekomunizacija, naveo je ruski predsjednik. Govoreći o dugu koji je imao Sovjetski savez, Putin je rekao da je Rusija ceo dug samostalno otplatila, uključujući i ukrajinski, iako je bilo dogovoreno da sve republike doprinesu otplati duga proporcionalno njihovim ekonomskim potencijalima.